Pozdrav svima, evo mog problema danas. Ne može proći kombi. Tu je neko izrezao ovo već prije mene da može proći mali auto, ali ne može proći moj. A to je rješenje mog problema, Letterman Wave Plus Black. Cijena od 130 do 140 eura. Ja ga dobio na dar. Mislim na dar, dobio ga na korištenje, valjda ga neću morat vratiti. Bar ne poslije ovog videa. Naradili smo se mi, da, normalno nosom zoomiram. Naradili smo se nas dva, ali danas je ispričalo se ovo drvo. A ja sam morao proći. Uglavnom, ajde da mi vidimo šta sam ja danas radio tu. Uglavnom to je problem i ništa. Lola uzeo ovu malu pilicu, ne znam koliko je dugačka, 6 cm, 7, ne znam. Tu sam zamalo pao, tu sam odlagao ove grane, ogranke ili kako se to već zove. Ovo je jedna snimka kako sam ja to zabio ga, kako on reže, vamo tamo. Opet sam sam bio, jednom rukom držim mobitel, drugom rukom radim, nisam mogao snimat kako radim. Ovo je puknuće prve strane, znači kad se gleda ova desna strana. Znači do određenog dijela sam pilao i onda sam onako sjeo ili gurao nogama, rukama, ne znam šta sam ni radio. Znači jedna strana je slomljena. Sad ide onaj teži dio. Znači ova debljina je, a ne znam, 10-12 cm, ne znam nija koliko je. No uglavnom pokazao se jako dobar. Nije sad da ću napraviti 30 metara drva s njim. Ovo je ideja da podbočim pa da kao slomim, da napravim polugu. Ali nisam imao ništa drugo za podbočiti, ovo nije funkcioniralo, tu se vidi da sam nogom pritisnuo, ma kak je odmah ovo ispalo van. No dobro, odustao sam od tog dijela, nastavio sam dalje pilat. Vrijeme rada je nekih 20 minuta, nisam ja duže ovo radio, ne samo ovaj dio, nego općenito. Ona strana se izrezala za 3-4 minuta, s ovom je mi trebalo nekih 10-12 minuta. Evo ga, drvo je na putu. Da, uglavnom nećemo opet drva na putu. Tu smo, ovo je samo prikaz kako je to pilano. Dao sam na 12, ne znam nije koliko je, uglavnom nisam nikad imao ništa tako kratko. Tako da ne mogu usporediti. Eto ga, Letterman Wave Plus Black dobiven na dar, od ovoga je napravio ovo i put je prohodan. Eto ga, pozdrav svima!